Večeras opet oglasio nam Periša odac Mateja Periša koji je u Beogradu nestao u noći dočeka nove godine. Danas je isplivalo telo Nadi Huj koje je popis odgovara Mateju. Nenad je rekao kako je garderoba koja se nalazi na utopljeniku zapravo Matejeva i ističe kako zna da će ponovo sresti svog sina na ovaj ili onaj način. Periš govori da kao roditelj ne može da pritisne svoje emocije. Ono što se na utopljeniku nalazi, to su njegove stvari. Svaki rastanak je težak, bio on privremen ili dugotrajan. Ovo je sigurno privremeni rastanak i znam da ćemo se ponovo sresti. Kao roditelji ne mogu pritisnuti svoje emocije. Sad mi je najvažniji mir i da se sve skupa završi, da Matejevo telo dođe na jedno mirno mesto i da mogu u njegove blizini sa njime se ponovo naći. Ono što policije i službe rade ja podržavam. Važan mi je mir i da Mateja na očinski način bude pokopan, kazao je Nenad Periš. Tužilac je podsjetimo naredio da se obavi obdukcija tela muškarca nađenog jutros u 9:30 u Dunavu. Na telu nema tragova nasilja, mesto gde je telo nađeno udaljeno je 8 km od mesta gde je Matej nestao.